Ivana je sa nama, došla ovde da nam priliči sajam sporta i da obeleži, da kažemo, još jednu uspešnu godinu Atletskog saveza. Evo sad kad su se slegli utisci, možda nakon čitave sezone, nakon Pariza i nakon takmičenja, imala se dosta problema tokom ove kampanje, tokom ove sezone. Koji su neki utisci, da li je nešto moglo bolje ili je ipak povreda uradila svoje? Pa dobro, mislim, sad mogu o tome da pričam do sutra. Poenta je cijela bila da smo se s ovim prvi put u karijeri susreli i jednostavno način na koji smo odreagali u datnom trenutku, šta smo radili, na koji način smo radili, bilo potpuno u skladu sa situacijom da smo tu u tome prvi put i da jednostavno to je sve za nas bilo novo i jednostavno pokušali smo samo da ostavimo istrajni u toj mojoj ideji da se ja u Parizu pojavim po svaku cenu. E sad, da nije bilo olimpijska godina, mi bi vjerojatno stali na vreme, ja bi se zalečila i vratila bi se na stazu zdrava, ali s obzirom da je bilo, da su u pitanju bile olimpijske igre, onda smo morali ipak malo drugačije. Jednostavno, što bi se rekla, takva tura. Bez obzira na, eto, moje izuđenje na olimpijskim igrama, ovo generalno bila i tekako još jednu nizu uspešne godine za naš Atletski savez. Na to sam jako ponosna i mnogo uživam u tom i presrećna sam što imamo toliko nove dece koje dolaze i koje, eto, nekako najavljuju da će biti na vrhu poput mene i da će mi se i pridružiti i to je nešto što onako generalno sve nas treba da ohrabre. Eto, možda u skladu sa tim pitanje vezano za baš te uspehe. Angelina Topić je na olimpijskim igrama pokazala karakter, kasnije osvojila i to svetsko zlato. Adriana Velog još više puta obarala nacionalni rekord. Šta ti očekuješ možda od njih u narednom periodu? Pričaš često sa njima, pretpostavljam da ih savjetuješ. Pričam je ono što, o čemu ja najviše želim da pričam i uvijek pričam, jeste to onako da svi mi treba, one su mlade i perspektivne i apsolutno je jasno da se radi o vanserijskim talentima i to je nešto što primarno treba da ostane zadatak svima oko njih, da jednostavno dok su deca, budu deca, da uživaju u tome, jer ako se u nekom momentu samo ta draž prebaci u čist profesionalizam, tu znači da se to neko zadovoljstvo u sportskom smislu završava i tu onda počinje da se podrazumeva sve. I to treba nekako ostaviti što duže onako da dođe na red i mislim da je samo to bitno. Mislim da sve dok su zdrave i dok su okruženi ljudima sa kojima treba da budu okruženi, da će biti medalja i da ćemo stvarno uživati i u njihovim rezultatima i svih onih i mlađih koji tek dolaze. I eto možda za kraj pitanje, imala si interesantno objavu juče na društvenim mrežama, da li postoji neka naznaka, uprkos tvojim najavama, da završavaš karijeru, da ćeš se takmičiti u nekom narednom periodu? Pa u principu ja sam nespretna bila malo sa izjavama u Parizu samo zbog toga što ja sam bila spremna na takav ishod, ali sam jednostavno potajno priželjkivala nešto sasvim drugo. I ja sam rekla da sam ja želela da u Parizu sasvim drugom kontekstu završim svoju sportsku karijeru, samo da se to nije desilo, meni je sada apsolutno primarni fokus da se ja oporavim, s obzirom da znamo šta je i da to nije nešto što generalno predstavlja neku veliku brigu, niti je nešto što ovog trenutka može da me skloni sa atletske staze, s obzirom da ćemo to dovesti u red i da kada budem bila spremna nazad za treninga, ja ću se vratiti i mislim da moja karijera apsolutno zaslužuje drugačiji kraj. Tako da, eto, sve dok sam zadovoljna sa onim što radim, kako radim i dokle god imam istu želju, ja ću se pojaviti, a objava je bilo to da sve prolazi, što i jeste i lepo i ružno i to je neka i prokletstvo i lepota svakog trenutka. Hvala ti puno i želim ti da uživaš sad u odmoru. Uživam, hvala.